Ne znam šta bi vam rekao, ne znam, stvarno ne znam, ali mi danas igramo trke sa nekim električnim vozlom, razumiješ? Znači ovo ti je ko neki padon, znači Tesla. Tesla, Tesla, ušima vesla, vesla. Tako je, ljudi, lajkujte video. E, pazi Impe, Impe, na prošloj epizodi trka, znači Buraz, ljudi su uspjeli da dođu do 10 ono u komentarima, razumiješ? Jesu li? Da, ali vidi, sad idemo, znači, braćo, do 20. Znači, idemo još teži challenge da vidimo ko će da uspije. Pa i ja, bukvalno, mislim. Ajde do 15. Pazi, Impe, skoro 2000 komentara, brat. A dobro, ajde do 15. To je ovo, Buraz. Ma ovo se sprda auto sam. Pa ti, ja ne znam šta sam našao. Nisam nam ja našao ovo, ti našao, Buraz. Ti našao. A ja sam ovo našao, izvini. Ali ti startao, što startao? Evo sad ću prići s prvi. Ti bi rekao da startujem. Mislim, s prvi je pao 15 puta, ali ne vezi. Nemoj, molim te, Bora. Bravo, ne treba tako, evo ovako treba. Vi kako sam naučio. Ajmoš, ajmoš, Impe. Ne skiraj se, Roki, ništa, Impe. Hop. Au, ljudi, ovo će da bude pretješko. I, au, braću. To je to. A možda i nećeš, čekaj. A neće. Molim te, ne! Daj, Buraz, ne. Dobar, ja uspio im. Ovo je auto široko, toliko i ovo. Ej, jesi probao? Ma čekaj, nisi još uspio ono. Ma nisam. Čekaj, evo izaću ovdje. A ti uspio? Pa ja čeva bombu bacio. Kako bomb? Da bog da se ustroje s to bombe nam postavim. Pošto sad da se vratim, jer ti bombe ostavim. Nemoj, nemoj, nemoj. Pa nemoj to rad, Buraz, da nas dogovorim. Pa brate, mili, ovo nije realno. Ovo nije realno da ja ovo uspjetnemo. Šut, dobro, evo ja sam ovo uspjet. Nabijte me nogom u glavu, neću sam. Impe, tako je lagano, Buraz. Znači, samo se ispravi, idi ravno i to ti je to. Imaš posle togovi tube koji sam ja prešao. A tebi će pravi možda problem. Mada i neće. Buraz, sad ja kontam. Pa ovo nije ravno, govno, nije ravno. Pa međete jedan poravnaj se, ti se poravnaj. Ljudi, ljudi, lupte, subscribe, palite zvonce. E, dok ja čekam ovdje Impeta, znači da vam kažem, imate drugi YouTube kanal. Znači, tamo isto izlaze videe aktivno, tako da pogledajte. I znaš da sam provalio upravo, brate? Ova Tesla, mislim, ovo je, kako zove ovo auto zapravo? Ma ja ću ga zvati da je Tesla, razumiješ? Znači dok je električno, to je Tesla, Buraz prednja je učao. Ja, pa nije ovo ravno, Buraz moj. Jel prednji put? Nije, pa se četiri. Mo, čekaj, jesu četiri. Brate, mili, kako glupo su ljudi. Vidi ovo, Impe, kad držim V i space, znači idu prednji točkovi, a kad držim V, S, onda zadnji, dobro? Što ne? Hoćeš ti da ja tebe čekam ili da idem, Buraz? Evo ja ovdje se utrvio, čekaj više. E, do sada nas. Do sada si ko upljuvak. Dobro, baš si upljuvak. Hop, dobar, joj, ja sam ovo prešao, znači, braćo moja. Ne mogu tu ug da uđem. Da, nemoj se sprdat, brate, pa je popio onaj checkpoint. Brate, ne mogu u tu ugu da uđem. Aha, znaš šta sam ja uradio? Šta? Izletio gore i odnosno uletio u treću. Ja, man, da, druži. Tako jest najlakše. Pa, ba, eto, ajde sad. Evo, ja sam tebi sve rekao, evo ljudi. Gledamo ovu budalu, sad ćemo se malo vratiti. O, vidi. Daaa. Možda i nećemo, a možda i hoćemo. A daj, nemoj mi to. Šta je bilo, Buraz? Trotoarski. Trotoarski? Pa šta ti je sad zasmetalo? Op! Uf, nisam uspio. Ne, ja ću da se roknem. Pištolje. Ništa, ljudi, ja moram nastaviti. Šta ću sad, ja nekako dok sačkam, evo ovdje će on mene istići posle, svakako zapiću, a negdje, jer ova trka neće biti jednostavna, ja već vidim. Buraz, a što mora biti ovaj taj trup? Dobro, ovu sam nekako... Evo, opet sam u ovu tubu ušao. Bravo, Roki, ajde, imaš to lagan. Tebi najveći problem pravi te tube, ja brek. Bože, dragi, šta sam ja uradio, vidi gdje sam zapeo, pa ovo nema nikak. Ne, ja ću upaljačem da se roknem, hoću svega. Buraz, čekaj, moram ja u sportu udarati, idemo polako. Buraz moj, ne mogu ovo, polako, ne, sigurno. Sam ti nastavi, sam se trka, ja ne mogu. Šta je bilo, babim? Bože, dragi, gdje sam ja zapeo, halo, nemoj mi ovo igrice raditi. To, evo, opet sam ušao u drugu, hajde sad. Pa idi još, sad prelaziš. Ništa, moramo ljudi polako, nema druge, ovo isto nije ravno. Ne mogu. Šut sad malo ovamo, moramo pratiti točkove, vidite sad šta se desi. Op, malo sam i sirno. Evo opet sam ušao u drugu. Sad ja u drugu, lijepo uđem. Šut. Juju, ljudi moji, braćo moji, meni su najgoriji taj trupovi. To, uspio sam. Bravo. Pa ne mogu da vjerujem, ljudi, uspio Impe. Dobar, evo ja sam ovo uspio, ajmo dalje, idemo dome dalje. A? Bilo teško. Ma nije, brate, već sam bot, pa ovdje na taj trup sam zapeo gdje lagano. Dobro, opa, joj, gledaj ovu drveća, gledaj svega.
Dobro, ja sam trenutno 6. checkpoint Rocky, pa ovo je doktoriza. Uraz, ne mogu ovo, kak se ovo sad prešao? Tuj, brat. Neće, gore. Oj, ono sa strani! Ja. Brate, lagano. Možda sam pao jednom, dva. Evo ga. Nije dobre. Tiješno. Ali ima još jedno. Hop, dobro. Gdje sad je lovamo ljudi, ja se nadam da jest. To, prešao sam. Idemo dalje! Uf. Jeo, evo ga, taj tropen. Jo, nemoj, molim te mi uglova. Impe, ugao. Molim. Ti ugao. Dobro je. Molim te na platku. Nemoj, čuti. Čuti, dobro je, ovo je lagano. Ma, ovo je lagano. Gdje si ti, burad? Ne mogu, ovo, taj trop me zaza, brat. Ja sam morao polako, pa ne možeš brzo, brat. Eno, Impe, te ljud dole. Ajde, Rocky. Evo. Ajde. Polako. Bravo, doktore. Ne mogu, ovo, polako, šuci. Ajmo na jedan. Šta je, aj malo da te zezam. Ajde, buras, tu si ti odmah. Nema što sad tu priđeš, nema što pas. Što ne, DNF ćeš dobiti. Dobro ba, buraz, DNF, kakve veze ima, pa evo čekam. I jao, ljudi, ovdje neki slow. Da vidimo dobre, šta je dobre, ovo. Dobre. Gdje smo sad, koji je checkpoint? Brate, 6. 8, pardon. Lažeš da si 6, ba. 8, op. Ma ne, odmah kosti, kako on igra? Šta je sad, brat? Kako on igra taktički, kako taktički? Mene čeka, Evo, pa, on ljudi, ja sam, ko je, šta, evo, čekaj, pa, ti sam prozivaš i mene i ljude ovdje. Ko je ovdje lud, brat? Kako on mene... Pa ja tebe čekam, čekaj, šta te čekaj, sam rekao malo prije, voz. Nema veze, neka. Ajde, evo, spruo te čekaj. Ne moraš me to. Eto te, ajde. Ne. Ajde, bala, vozi, šuti, ne prdi. Nemoj ti mene da čekaš. Ajde, vozi, ne prdi. Evo kako je ovo, koji se ja profesionalac? Dobro, sam voz. Reklo bi se. Nemoj pucat, bol. Ne pucam. Tja. Šta je to, kako pade ba sad? Pa ja ne mogu da vjerim. Pa tu ti je ravno buraz bilo. Ja ne mogu da vjerim. Šta je sad, brate? Pa ovo nigdje nema. A buraz, evo vraćam se dole, evo. Op. Majmune, jedan, što se praviš budala? Šta je? Izbušio si mi gumu pa sam tao. Ajde ba, pa Impe, imao ste oni tri ostali gume, mogu slagan. Aj buraz. Oj! Šta dobar, je? Uspio sam prije restartovat nek što sam me ubio. Ajmo dalje. Simi ti je bila. Ne veze šta god da je, vrate. Joj, vidi ovdje sad zezancija. Dobro. I jo, Impe! Ovdje Rocky neko oči tu. Ja buraz, ja sam majmun. Šta je sam, kako tu sam pao? Šut budala. Jesi pao stvarno, vidi stvarno pao budala. Na ne sad da mi frame. Ma testa je čudo jedno. Dobar. Nemoj govor dva. I jo bra. Šta je bilo? Šutim. Nemoj to rad brate, ovo je pretiješko. Et pade sam. Buraz, ubrzo sam rad tvoje bombe i eto. Baš mi je drago što ga ja nisam. I meni isto. Bravo majstre, sekunda da mi pomogne. Šut. Aj sad, nemoj mi ovdje Impe ovo. Halo. Uff, zalet se, dobro. Neka. Ajde. Op. Idio. Šta je bro? Uraz moj, kakva glupost, ne može guma spadne. Šut. Ide taj trop životom. Jako ovo prije. A što se ti tu zaletio, nije mjesto? Šut! Molim te, ajde Tesla. Ajde. Dobar. Oj, debilizma ljudi. Gdje sad pristupao opet? Ne, ti žuriš, bro. Evo, čekam. Ne mogu ovo. Ajde, skrijem tu, lagano. Brate, Džeš, imaš viš gdje ideš 300 na sabol. Što je normalan ti? No kako ću, moram ovdje brže, ne može sporo, brate. Brate, evo, ja sad skroz sporo i prešao taj dio. Bravo. Kura ovako. Ajde, idemo dalje. Ajde. Ja. Mislim da se zezna. Nije. Dobra, Tesla, brate, šta radi Tesla, šta je? Čudo, ne vidim. Oj! Op. Dobar. Oooj, koč!
Neke ptice nikad ne polete. Pa ga žuriš ti, čovječe. A malo, brate, gasa dao, rekao, to je to. Ja, imao sam idealnu priliku za jump, razumije. Nema, ovo se ni ne rađa, ovo se jednom samo rodi i gotovo. Pa, ne možeš budal dva put rodi. Ano, eno, pa baš si budala međa da jedan, to ti za sebe pričaš govedo jedno. Op, dobro. Tu, joj, ali me nervira, brate, što s auto ne čuje ko da ga i ne vozim. Pa ja, pa malo, malo. Ali dobro, pa šta ćeš im pe elektrika, Roki? To je to, elektrika. Ja prelazim sad sve iz prve, ti se tu zbunio, ne možeš žuriš govu, ono, padaš može i gotovo. Može žurim. Pa ne, ja sad, brate, ja sam ovdje doktor, vjerujem. Op. Aj, aj, apa, capa. Dobar. Dobar, pao sam. Vamo pa dalje. Pa vidimo tu. Nemoj, ne, oh! Nemoj, vidi, ba, vidi. E, sad svi govede, sad zoljum te gađa. I govno jedno govnasto. Mi sad te zoljum gađa. Buraz, ba, to mu priča, ljudi moji, pa ovo ne, niđe. I mene stigni pa me udari ako možeš. Ne, govore, postiću ja tebe, et mene tu sam. Neću. Oto mene, Roki, ja sam tu, vjeruj meni. Ma šansoni. Hajde, bolan Tesla, jo, ali me nerviraju sporovi i slovovi. Ja, bože, dragi, gdje udari? Ej, ne pokupi checkpoint. Oće te da. A ne moš vjerovat, brate. Moraš znat, brate, ma ja, dobro si, dobro si. Šuti, bolan tip, do sad DNF dobio, sam sam se nastavio voz. Eto, eto. Ljudi ba. Pa ko sam nisam dobio DNF, što ne, pa nisu, šuti. Uj, nemoj sad opet ja padnem ovdje. Kako im pe igre, igram po Ronaldinho, bogan. To je to, to je to. Op, op, što me ovdje isparo volko, brate, to mi nije jasno. Ja, jedva se popne, brate, tu. Dobro, idemo, gaz, gaz. Ajde, Roki. Gaz, gaz. Uj, brate, pa to je to, to je finish, bro. Easy. Still finish. Da. Brza trka ljudi neka, baš jako, jako brza trka. E tu bi ja rekao da ti padaš. Ma jo. Padam. Op. Padam. Aj. E, pričat sad ću pasno. Gdje ovdje? Uf, šta sam rekao? Šta sam dobro, rekao? Dobro, ne veze, šta ne veze. Šta sam rekao? Ali još ćeš jednom pasti. Ne veze, normalno ću pasti. Mislio sam, znaš šta sam htio, da zaletim, rekao da ovdje odmah gore. Ali paš ćeš još jednom i to i to neš više. Ne već. Sljedeći put ćeš prijeći. Kako im pe zna, ej. Kako znam, čovječ, da vidiš. Dobar. Nisam... E, sad ćeš prijeći, sad ćeš prijeći. Hoću. E, to je to. Idemo, sad prelazimo, ljudi. Možda i ne prelazimo. Možda sljedeći put. Nema ba. Koga brate, šta dobra, zna, dobra to ne zna, brate. Taj tropovi i šone, to ne ide. To ne ide. Pa, prije sam ovu izvi, brate, mogao prijeći, iskreno. Nemoj to radba, nemoj ozbiti. Op. Dobar, ima li još vam taj trupova? Ima. Nemoj, alo, vigvi govnet. Dobro, ljudi. Nema problema. Nema problema. Problema. Gove da jedno, evo vidim sad bez gume. Bez gume? Ja. Opa, pa je. Dobar si. Jesu uletio, jesu. Uletio, finiš gdje rekli. Znači, braćo, idemo odmah ja u trku broj 2, ne znam. Evo nas, opet Tesla, mislim električno vozilo u mom slučaju, a kod im pete, buraz, kod mene, tebe, Osiris, ja, Osiris, znači, idemo, braćo, idemo. Ajde da vidimo kakva je ova trka. Je li to Cyclone? Da, brate, na početku te uzmam, sigurno, ali ti mene posle stižiš. Pa ja, da, dođi, pa dođi, da, Roki, zlo rampe, bajnta, što je ovo, brate? Lift off se zove, znači moramo da poletimo, da šuti? Poletimo. Sašti. Poletim. Znaš ti me preći u zrak? Oj, brate, gledaj, ovdje letenje. Alo, Roki! Oj, gledaj ti koliko ste očeo višli. Kako to, brate, ne kontna? Ne znam, nemam pojma. Eksplozija, ali obojica iste boostove, isto sve, brate. Nije mi jasno. Čekaj, možda tu sam se zeznuo za ovo auto, ljudi moji, ali dobro. Možda jesi, ali ja tebe ne stižem. Oj, šutić, nemoj preskočiti. Oj, sekunda. Al, pokupit ćeš, dobar. Ijoj, impe, sad ja, malo je falo da skratim sve put, sreća ovdje ima ovih čeki pointa, znaš kako bi odšlo do. Nije me spalo na pamet. Ma, brate, va, gledaj ovo, znači, rođena je trka za čitovanje. O, za tebe, za tvoj auto je trka rođena, znači, nema ono, znaš, max brzine, nego baš ono na ubrzavanja samo. Pa, zavsi, brate, malo ti je za frame dropalo, ja bih. Kome, bolam, kome? Ma, jes normalno, eto ti mene stižeš među da jedan. Pa ja. Op. Znači, ajmo, gaz. Opa! Ne. Međe da jedan moru, sam za kočica moru. Jo, za kočica moru. Znao sam ti mene, pa stižeš me uvijek me na ovim trkama ovako stižeš ovdje.
Opa, dobro. Idemo! Što je ovo, Viper 45 checkpoint? Ja, ali je konstantno, vidiš, checkpoint do checkpointa. Au, gledaj ti koliko odmičeš, ja nigdje fail ovo nisam, brate. Ti s mene odmako koliko je Osiris brži. Au, ova trka ti od prilike na jedno 400 metara da se trkaš. Šta si ti uradio? Ne, ne mogu da vjerim. Kako si to uspio? Kako ja sad nisam doletio, gdje ti to mene objasni? A gdje ti mene objasni šta si ti sad uradio? Nisam doletio, majko. Pa vidio sam da nisam doletio, mislim, i ljudi su vidjeli, pa otkud ja znam kako, zašto, zbog čega. Ne skiraj, cijao si neđe fail. Ma nećeš ti nigdje fail. Ma hoću 100% brate. Nećeš ti nigdje fail. Dobro, evo, potrudite, evo, potrudite se da nemoj ne fail. Nemoj da failu. Evo, ništa, ma, nemoj te ta što udari mnogo u po glavi, majmune, jedan majmunski i ovo je, brate. Evo me... Oj, kolika tuba, brate, meni se već zavrtoglavalo. Jel? Oj, šta je ovo, ljudi? Ua, dobra trka, pravo je. Dobro, dobro. Vidi, nema nekih wall ride-ova i ti zezancija, barem ne još uvijek. Ma nema, ja i ovdje failam. Ima lupova, šut. Znači, nije tvoj dan, brate. Izgleda. Op, o, ali ti odmah, ko, šta je ovo? Ma, brate, malo. Kobajake, ali stižeš ti mene, Roki. Ma nemo, brate, 9 sekundi isti samo iza mene, brate, nije to ništa. Pa, puno ja šta je nek. Ma, džebolam, puno je normalan, pa ja jednom udarim uzi i to je to, brate. Ti već na drugom boostu, 1, 2, 3, 4, što ti brojiš, brate? Kakve ti boostove brojiš? 7. Dobro. 8, 9 sekundi, jau, brate. Šut. A to ti brojiš koliko ci za... Ne. Dobar. Joj, mislio sam opet da ću prelep checkpoint. Da failaj, majmo jedan. Pa dobro, ja. Što da failam, međede, ja nema failaj. Pa failaj. Ma nema failanja, bura, znači... pa to je to, Rocky. Koliko ci za mene? Jo, jesam mogo sad ovo skratiti, druže, jesam majmo. Brate, znači, vidi, ti da si nastavio onako bit prvi. Ti meni dovoljno odmaku da bi ja možda i DNF dobio. Misliš? Ovako sam samo ja prvi, to je to. 5 sekundi si iza mene. 5, 1, 2, 3, 4, svaka čast. 3, 4, svaka čast, ljudi, dobra trka, brza, 4 sekunde. GG. Braćo, posjeti Impeta, znači posjeti naše druge YouTube kanale i tu je to. Nemojte zaboraviti one komentare. Ja, nemojte zaboraviti. Aj zdravo, poj.